сам увек истим, душу дајем сваком, све што ради и сад ради. Po željama mnogih došao sam ponovo u Orahovicu i evo me opet na pragu. Nama i vama svima dragog Brajke. Domaćine! Ima ovog Brajke, Bože? Ima, evo. Selam alejk. Buđu. Selam. Alejkum selam, kako si? Dobro, zdravo. Mašala. Šta ima? Evo mene opet. Hajde. Opet sam zapucao, a sad sam došao s autom. Gledaj, uzišao sam na vrh. Ja. Opa. Uhu, ruka ja, je jaka, i da je jaka. Čuješ? Evaka je priča. Hvala na čarapama. Tako mi Boga, meni, ja imam prošlo staršiju. Viće, ko viće, malo jako, koji ne čujem, kaže ono što je urađeno. Ima lišterko za odbacit, sva kaže evaku. Tata brada. Jes, tako mi Boga, eto. To ti je prava išla, hajde buju. Pleteš opet? Ha? Pleteš? Evo, predijem. Predeš? Ja. Čekaj, donit ću ja tebi sto. Donit ću ja tebi sto. Dobro. Dobro, šta ti, šta ima? Šta ima? U tvojoj nahi dođi. Srebrenik. Ha? U Srebreniku. U Srebreniku, ja. Pa vala. Pa. Sve isto. Jesi... Šta ima kod tebe? Pa da ti kažem, čuješ. Hoćeš tu? Dobro je. Hoćeš ovamo, gdje si, pa Iro? Molim. Eto, Bujrum. Lipše ti je tu. Hoćeš, jedi. Hoćeš ti. A ti? Pa ja ću staj. Pa. Ja, šta ćeš? Da, moram presti. Ja, no. Možeš ti presti, ali hoćeš sjest. Sjedi, evo, ovdje ja ću do. Pa kako ti, hoćeš ti tamo? Ne, more i tamo, nije problem. Donijeć ja nama, donijeć ja nama ovdje da nam drži kameru. Pa će ja sjesti spred tebe. Aha, pa hajde. Hajde. Hajde tu. Hoćeš ti, jel trebaš još šta izvadit? Da. Iznijet? Ha? Jel treba i vreteno? Nije, prešćavamo se vas. To je samo prejelo? Prejedem, ja. Ja. Ja, prejedem. Ode, a izvadit noge. Hajde. Hajde, hajde. I razmislu i dušo. Imaš li još jednu skemliju? Imaš li još jednu skemlijicu? Što? Što li? Ja, yeah, imaš li još jedan? Aj, može ispužva, može ispužva. Te ja pozno nikada... Jode! Ne mogu, kad sam uvolio, aha. Ja, jesi napravio, jesi? Jesam. Šta veliš, ne bi me prepoznao. Ah, ja. I hajde. Kad kažem, dobro je, bolje je. Ja ću sam malo... Ozdravio sam dobro i to sve, ali imam jedni veliki problema ovdje, s ovim šilukom ovdje. Šta se dešava? Pa da ti kažem, pravu istinu, ja sam jučera malo bio u čaršiju, u ženi sjena, bio sam pošao pričat o ovog zaustavljanja, ričemo po čaršiji, ovo što mi radimo. I znaš šta je, toliko mi je to... nešto drago, pa isto da očekivam neko kopečenje, drago mi je, rećemo, što je,
što su ljudi udovoljni, zadovoljni. Mora ići kod ko hoćeš. Bio sam, 6. sam bio u Turbestu gore. Ozmijeno. A dragi Bože imeli. 6. maja, jel sad? Ja. Skoro? Skoro, ja. 6. maja bio. Tako mi je, ili vjerovo ili ne, tako sam doživio. Znaš koliko sam sidio, koliko smo ja ići ovdje sad pričali. To sam sidio, čaj popio, došao. Nisam mogao od naroda ni živjeti ništa. To je ovako, pa od auta imao zelenu kapu. No. Eno dit, kaže, Bog se stvorio, pa nije mi čudo za ljude. Ali čudo mi je za žene. Za žene mi je čudo. Tako mi Boga. Onda sam otišao, bio sam s Rahmetom Mircom u Višnjevu gore, isto. Višnjevo? Ja. To je kod Travnika tamo? Jest. Da znaš da sam ja bio isto? Na Mehuriću, ja. Gore bio, pa te žene, Bog te stvorio. Nije bilo kakvog, ko prija što bi bilo prelo, pjesme, šatori, znaš. Uopće nije bilo pjevanja, ali bilo je svijeta, naroda, toliko. Ja ne znam, nisam bio u kvadrat. Nisam bio, čitavo vrijeme nisam bio da s kvadrata. Ne mreš od naroda proći, a ti Boga drago. Pa reko ljudi, ja ne znam šta je ovo. Da ja ne imam rogove, reko majka. Onda bi bježao i od tebe. Rogove, ja ne mrem se otići, to ti se ne mrem. Dođe iza mene vama, proleti, kaže, dize, zima šta je? Grapanđe se, jel? Ja. Kaže, malo da to leta, to se snima, to. A drugi, ko Bože, ja ne znam, ja hoće, sam ovdje došao kući. Kući sam ovdje došao ja u... Mora biti oko 3 sata. Ali kad sam bio dole u Tezu, bio mi je zet sa mnom. Zvao mi sigurno, gdje smo, evo nas u Tezu. Zakoliko sam mora doći tamo kući, rekao, ovdje je neko došao, ali taj, ja ne znam ko je. Nisu oni snimali ništa, ali ozdolje, sad ovo kraja je ozdolje. Smog kraja. Čovjek i žena, oni su to primijetili ovo. Vidjeli su oni ovo. Dobro. Oni su odmah kazali, pa su pogledali vamo, odmah su kazali tvoje ime i tvoj ponos. Tvoj ponos. Rade oni u Italiji. Dobro. Čovjek i žena. Odakle se vi, kaže, otisle, kaže, tam. Nisam enako s autom odgovorio. Ja sam u tome došao vode, samo unišao vam i izišao u mene mujo vamo. Pridao me, ni on meni nije pričao, kaže, eno ti kaže, kako volim, izđa, eno ti kaže, gosti, kako mi gosti, ide čovjek i žena od gora, a bili su oni prije toga. Ovdje mene nije bilo, onda su otišli ovdje, su ostavili stvari, ovo što su donijeli, ostavili vode i ošli, onda ošli u nemilu doli da jedu. No. Da, pa se onda vratili. Pa se onda vratili, dano vrijeme, kako, sam,
kako smo rekli mi da moramo doći ovdje tako. Iz Viteza. I hođu, ja. Tako je ti bilo ovdje došlo. Onda učiš, bo hojmo reko vamo, iz uši nisu ni kako tile. Nema ni govora. Oni, niko ja ne znam, oni su meni napomenuli vas. Gledali valjda ovo što mi prije radili, znaš ja. A ovaj što je, smo ovdje bili kod ovoga. Nezir. Nezir. Rahmetli. Rahmetli, ja. On je jučer ja. Došao iz Riši odgovora. 11, dole imam bratišnju. Kod je se zadržao tude, sin mi je bio na planini gori. Ovdje je došao ja. Zvako tuču od mene. I hajde u džamiju, klanjali, završili to tude što je trebalo i ovdje, na ručak, no, naloženo. Obavili sve i to sve, kad već pošli se raspati. To je posle Kindije tamo. O, izlazi ono, ja sam već ustao krenuo od, kad mlade, one su bile tu žene. Kaže, evo tražite muju, kaže ti. A di je muje, a ja znam da je muje na planini. I ja, šta je? Pa kaže, di ti je ključ? Zapućano, kaže, evo došao je zet, kaže. Taj džemad mi zet došao. Zaključano. A evo ključ kod mene. Što si zaključao? Pa moram zaključati je Boga života. Ako ne zaključam, on ga gažiš. Što nisi zaključao? Hajde ovdje došao ja. A, došao je to tuda. On nisam ja bio, on je, sin je taj. Isto da je, da sam ja umro. Skočio. Ne znam ja ni zašto. Sad ću ja znat, sad te bi došao je to ovdje. Pogrešne informacije otišle. Ja Bog te stvorio. Uj, moja majka, nema oca. Di je? Drži, ne daj, tamo, vam. Ah, ja normalan, ja jebim što tvoj. Bog te stvorio, policija se digla, sve se tu doiglo, šta je? Di je? A ja došao ovdje oko 3 sata, došao kući. I ja, ovdje, ala Bog te stvorio. Hajde, dobro, kako je, da je, sričemo. Ovdje, noću je sa mnom ovdje, sad će on odgovor doći. Gori on, imamo malo konjića, zvano magare. Živo je? Ne, ja živo, da treba drva malo i tako. Hajde, dobro je, uredi. I to je se diglo sve, to je živi belaj bio. Znači, ovdje je bio haos. To je bilo nešto... Neviđeno. Pa kako je tako pogrešna informacija otišla? Pa otišle su, znaš to. Otišle su, ovdje je nas, znaš koliko je mene ovdje zdrobilo. Od nove godine do sada. Za sve moje godine nije me zdrobilo koliko me zdrobilo moj. Znači, tebe je ono... Svašta nešto stiglo vid u zadnje vrijeme. Da poludiš. Da poludiš, tačno. Ah, majke ti milosti, ovdje je to sve. Mene je izvratilo baš ko vreću. Kad istreseš pa je onda bilo u njoj kumpire šta li, pa je izvratiš da je otreseš. A ja? I ja. Kako je narod reagovao kad je došao, kad te je vidio da si živ, zdrav? Pa, nije niko ništa kad ti ukazat. Ništa. Obradovali se, ali... Ja, niko nije tio ništa da kaže i njemu, vićemo. On je letio i strmo i brdo. Koliko ima nije nikoga, ima samo mene i ja imam njega. Brajko, hvala ti danas na druženju. Hvala ti. E, drago mi je što si zadan izašao. Jesi, ej, kad god možeš dvojiti.
Hoću. Kad god moraš da hoću da znaš. Jer znaš to. Nemoj više, nemoj, hvala te, ja se živi, nemoj više. Ne treba, ne a? Treba, nisi. Ma ne. Sve nosio tako. Ja sam donio, jučera, donio kilo suške, donio kilo stilje, vjesto mjesto, poskupilo moje. Sve od šutačku. Hvala Bog te što. E, a penzija ista, jel? Pa, bilo je neko povećanje, ja nisam ni gledao. Jel, 10 maraka bilo više? Pa, pa bilo je mišljenje u mene 50 više. Pa ime su sad 50, pa, jel'e? Suho meso 50 maraka. Ma nije 50, da kažem, ja sam uzao kilo ovoje stjela. Da, da, malo jeftinija ona, jel? Ova kozija. Aaaa, voliš to? Ja, 27 maraka kila. Ozbiljno. Jer Boga. Svidio. Hoćeš probat malo da besi? E, malo soka, sad pa ću onda. Nemoj, mujo. Šta je bilo? Mujo. Dera vama. Ej, dede mjesto ovoga, ono, mesa malo i nož, pa malo neko. Ja, moću pa ću. Ja. Ovaj. Dole je žena ima. Mi se znamo. Tako je zida. Evo ti. Objao. Tako je. Reći mi slovo. Sad ćemo, sad ćemo. Sad kaže, možeš magare slikat. Evo. A što hoćeš, nemoj rezat više, ba ja ću uzeti komad, ja to ne jedem puno, ba. Nemoj rezat, nećeš rezat ništa, ba. Što? Pa nećeš, eto narezano, uzeti ću komad. Pa ne probaj, ne, dečki. Ček, ček, ček. Nemoj dosta, dosta, ne, puno, ba. Znaš kako vič, kaže, kad udara, vič puno, jel' de? Probaj. Nemoj više, nemoj više, dosta. Ovo je učerano. No, pa vidi koliki je komad, ko kolač, ko tortu mi osjeko. Vidi, to ne mere, ovo meso ne mere naškati. Jel to čitav život jedeš? Pa da ne jedim čitav život, ali... Pitan, rekao da vidim gdje je tajna velikih godina, dugog života. Pa da kažem, pa gdje me ne škodi. Ovce, koze. To si radio, ovdje čitav život čuvao, pio, pa ču, jeo. Jo. A ja? Ja sam. I ovako sam ja i tome svom poslu bio isto čuven i ovako koji se to može se radi. Isto ovako. Brajko časti suhovinom. Meni je to išlo od ruke i ja sam to volio. Ja sam to volio, taj poslu sam volio više nego žene. I to zapravo. U 5 mjeseci ja ne bi došao kući. Jer ja nisam nikome vjerovao, samo Allahu. A čovjeku ja nisam vjerovao. Ja. Ozbiljno. I mene su ljudi tako zavolili, ričamo. Ljudi samo kažu, to više ne hoda, kaže, više. Tebe nema, nema toga, više ni mala, kaže. Ko kad si ti hoda. Jebio, ja sam to volio. Kažem, sve manje i manje. Pravo volio, ja. Ja sam obišao i Bosnu, i Hrvatsku, svi do mađarske granice. Nema na Dunjalku. Sve sam ja obišao to s tim svojim. Pa sam onda izdilio se s braćom, eto. Kolika su stada bila kad se čuvao? Kolika su stada bila kad se čuvao? Oh, pa nisam ja ovo... To nije mi bilo, to je bilo vani, na planine. Ja sam išao na veće planine. Nisam ja to ovdje držao, kak? Imao sam ja i svoji do jedan stotinjak, znaš. Ali uza to... Ali tu je su hiljade bile? Vodio sam ja... Jedno sam odveo 1700. To je sila bila. Mogu misliti. Šta misliš? Ko more, ko voda, jel de? Moj, isto. Nema ovo. Kraja. Nema kraja. Mogu misliti. Ali da ti kažem, volio sam taj posao.
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.